Ja ne radim u RAW formatu. Sve fotkaš u? Sve u JPEG-u. Sve u JPEG-u? Ne. Zašto? Zašto? Imaš minut argumenta i ljudima. Da. Videla sam kad je bilo tad na Canonu. Da sam... Šta? Kakve sam gluposti. Još kad je ova devojka iz Banja Luke rekla, meni je Sneža otvorila oči. Od kad ne radim na RAW, ja sam progledala. Ovo je zašto? Pa, moji klijenti su porodice. Znači, da kažem da ja za njih radim za porodični album, da ne kažem za Instagram, fotografije koje ja njima dajem, oni njima ne znači ništa da ja njima pošaljem u RAW file, ima šta će oni sa tim da rade. A moja obrada nije obrada u smislu da ja popravljam te fotke. Znači, te fotke koje njima stignu su tačne fotke. Da li, ne znam kako me da razumije. Znači, oni su tačne u smislu da tu nema šta da poprem. Moja obrada je nešto drugo. Znači, ja kako obrađujem fotku, to nema veze sa tim da li ću ja u Lightroomu da popravim, da li sam promašila ekspoziciju, da li sam white balance. Znači, ja to ne popravljam zato što se trudim da do toga ne dođe. I zato radim u JPEG-u, zato što mi je mnogo praktičnije i lakše. Kada radiš neka fotkanja, da kažem, za sebe, jel tu pališ RAW ili si se naučila JPEG, sve je tačno, ekspozicija fina? Pa, u principu, fina. Ne. Ne? Ne. Recimo, JPEG jeste praktičan, ali zna da mu doda, aj to može se podesiti u color profilu, ali zna da ima nekog sharpena onako malo jačeg. Jel ti je nekad to smetalo ili, ne, da kažem, ne, navikla ne, si? Ne, vjerojatno sam navikla, da. Da. I sve ti je super. Sve mi je u JPEG-u. Super. A sjećam, či tad na Canon Day-u, cijela, ne znam koliko tamo bilo ljudi? 200, 300, 400? Bome, rekli su 700. Koliko? 700? Puno, jako cifra je velika bilo, da. Moje rasuđivanje nije najbolje, ali znam da je bilo puno i sviko. Da. JPEG kao. Ali, znaš šta, to je to zato što su to neki fotografi koji se ne bave ovom vrstom fotografije. Mislim, ne, pa, skroz opravdano, mislim, znači, ima čak i smisla. Znači, totalno je apsurdno. Zamisli da ja sad fotkam i jedno i drugo, ajde, RAW plus JPEG, nije ni bitno. Zamisli da ja sad, šta ću ja sa togim fotografijom? Pa ja te fotografije... Trebalo biti 50 terabajta po sezoni. Ali ja te fotografije ne pogledam. Znači, ja kad dođem sa fotkanja, ja fotografije ne pogledam. Znači, ja njih šaljem odmah. Mislim, čemu onda sve to? Da, mislim, to je, da kažem, nova godina je biznis. Čiji je biznis? Pa jeste, to je bukvalno biznis. Znaš, ti sad kad pogledaš, imao i 50 termina, imao 550 termina, nema potrebe za tako nešto. To je samo tebi posao. Da. No, ja znam nekad, kad recimo u studiju, rasveta, kad je sve fiksno, nema nekih, sad ne može da uleti zrak sunca koji će mi poremeti sve, ako namisliš dobro i rasvetu i sve, ti tu i u Lightroomu za tu neku osnovnu korekciju nemaš nešto pretjerano mnogo posla. Sve preko toga je sad već neki, ja kažemo, umetnički dojem, kako ću ja da napravim da to izgleda u nekom stilu kao što ti radiš. I tebi je razlika između needitovane i editovane fotke ogromna. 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 Ali zato što ja radim taj, kako da kažem, možda neki bajkoviti stil. Da, neki unreal, da. Ima ljudi koji to ne vole. I onda je poenta kad ti ljudima pošalješ fotografiju, original, oni kažu, e, nama se to sviđa, mi ne bi one tvoje voštane figure. Okay. Znači ima i toga. Ima, i neće, da. Plate ceo paket, plate, regularno. Plate, ali ne žele obrađene fotografije. Ili kažu mi bi nešto malo. Šta to malo znači, mislim, ne znam. Jer ja, moja obrada nije da ja popravim ono što sam pokvarila. Znači to ne smatram za obradom. Da ti ga sad iz realnog nekog sveta napravim, prebacuješ neki, malo u bajku, da, nešto nerealno. Yes. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, pogledajte ceo podcast na YouTube-u ili na svim streaming platformama i zapratite profil za još zanimljivih priča o fotografiji.